Zamisli da letiš ti, trkaš se, putuješ, da li to želiš? Charlie? O! Zamisli da ploviš ti, svemir je tvoj, u džungli si, da li to želiš? Neverovatno! Charlie Medved jeste tvoj prijatelj, on je tvoja mašta, nek sad vode te. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Drug je to naš, Charlie Medved vaš, budi njegov prijatelj. Charlie ide na pecanje. Jesi li tu, Medo, Charlie? Gde je on? Pomoći ćete mi da ga dozovem? Spremni? Jesi li tu, Medo, Charlie? To izgleda kao udica za pecanje. Ali ovde nema riba. To je midž. Neko je upecao midža. To si ti, Charlie. Pecaš u svojoj kutiji za igračke. Kladim se da je midž iznenađen. Šta još možeš da upecaš? Uhvatio si belarinu. Patiku. A sada i teniski reket. Divno. Još jedan veliki ulov, ali nema ribe. Da li si ikada ranije upecao ribu, Charlie? Da li bi to želeo? Čekaj! Ne smeš da pecaš svoju zlatnu ribicu, Charlie. Ona ne voli da je pecaju. Uopšte. Ne moraš da upecaš pravu, živu ribu. Možeš da nastaviš da pecaš u svojoj kutiji za igračke. Isto je zabavno. Možda i zabavnije od pravog pecanja. Wow, Charlie! Ti si u čamcu sred okeana. Pretpostavljam da ideš da pecaš prave, žive ribe. To je život, Charlie, samo cika galebova, toplota sunca i lagano ljuljuškanje brodića. Pecanje je vrlo opuštajuće, znaš? Samo sam... Jesi li osjetio trzanje? Da li si uhvatio nešto? Da li je to riba? Klizaljka? To je neobično. Čekaj, to je to! A ne, to je čajnik. Kišobran. Voz. Čak i parče brokolija. Ljudi stvarno ne bi trebalo svašta da bacaju u okean. A naročito ne brokoli. Ja mnogo volim brokoli. Koliko stvari si do sada upecao, Charlie? 1, 2, 3, 4, 5. 5 stvari, ali još uvek ni traga od ribe. Gde li su danas sve ribe? Molim te, sedi, Charlie. Molim te, sedi i nemoj više da ljuljaš čamac. O, ideš na pučinu da potražiš ribu?
O, možda si upecao ribu. A možda je i pobegla. Wow! Ne, uhvaće si je, a Boga mi ne odustaje. Wow, tako je snažna i jako vuče, mora da je velika riba, Charlie. Jeste velika, ogromna riba. Možda je čak ajkula. O ne, drži se, Charlie. Drži se čvrsto, bit ćeš u redu. Charlie! Charlie, sad si već skroz tamo. Drži se! O, Charlie, kako ćeš sada da se izvučeš? Šta sve možeš da učiniš pomoću mašte? Ti u stvari i nisi hteo da uhvatiš pravu ribu, zar ne, Charlie? Doviđenja, mali medo Charlie. Doviđenja svima.